iskren, evo sad nisam bio u Makarskoj, jedno 15 godina mislim. Zadnji put kad sam bio u Makarskoj, bili su mobiteli kao ovaj Mitsubishi volan. Imali smo poseban kofer sam za mobitele. Tako da ti nemam pojma gdje je taj hotel. Ajde, naoču ja nešto. Da. Mislim da je Coco Jumbo bio hit kad sam zadnji put bio. George Michael još volio žene. Koliko se sjećam. E, pa traži na tom tabletu sad. Šta, da na Njuškalu nađemo neki smještaj, a? Pa hotel. Pogledaj koliko to ima opcija. Jel vidiš? Vidi u ovom izborniku. Možemo birati cijenu sobe. Možeš sve postaviti. Pogledaj koliko filtera ima. Meni se ovaj čini okej, okay, a? Uzmi taj onda kaj. Može. Da. Evo nas u Makarskoj, u gradu najvećih galebova na Jadranu. I mi naišli na najvećeg. Ne, najvišega. Najvišega. Ne, stariji. Znači, gospodin u galebarinju Diego Armando Maradona i mlađa garda Lionel Messi. Koliko je potrebno za zgalebariti? Ili ima nekakva dređa, recimo 10 minuta, pa onda prestaneš, kažeš gotovo, ne uspijeva, ili imaš neki rok koji si zadaš? Nema, različito je to. Znači, ovisi, da, ja bih rekao da je to više o sezonama. Znači, predsezona i tako dalje, kad je manje ljudi, manje naravno materijala i tako dalje, može borba biti duža, naravno. A sada kad je već sredina leta i tako, mislim da se više u minutama broji. Ti tempiraš formu za sezonu ili za predsezonu? Ma, to dolazi samo od sebe, samim igranjem se forma dobiva. Možete li nam otkriti svoje taktike, jedan i drugi, pa da čujemo kako... Pa ja više volim, recimo, za plesat ili tako nešto. Znači, uopće bez priče, bez ničega, znači, ono, ako se spoje pogledi, čisto priči i probat nešto napraviti, znači, recimo, ovako, i onda te malo zavrtite, tako, i onda vidimo, ako prođe, i ono, taj. Postoje nekakve cure koje lakše padaju, recimo, Slovenke, Čehinje, neke koje teže padaju, Mislim da su Skandinavke, recimo, bar sada u ovoj trenutnom stanju, najotvorenije. Skandinavke, zapadni svijet većinom, znači čak i ovi Australci, Amerikanci i tako dalje, susjedi su nam se malo zatvorili, onako malo su poplašeni, čak i Česi, Slovaci, ovi što su prije kao bili neka vrlo laka roba, tako rekoš, mislim da ih mame i tate straše i da su puno glume nedodirljivije. Koliko znaš uloviti ovako preko ljeta? A pa neću o brojima, ali ovisno koliko se da čovjeku. Znači, nekad se čovjek stvarno i zaljubi, nekad mu se ne da, nekad radi, nekad tako. Ali kad bi se htilo i tako, da, moglo bi se, bez problema, na dnevnoj bazi. Nekad je više. Staviš broj telefona svako ili ne? Staviš broj telefona svako, ali bolje ne. Bolje ne, jer onda je to puno komunikacije, tako, gubi se draž. Fizički kontakt, kad je kontakt je kad nije. Kako se ona čini, od ona mogla pasi za... A ovako, znaš šta, sada ovako imaju odmak te cure, znaš kao zna on je galeb i tako, ali to samo što mi tu ipak treba malo više vremena. Koliko bi trebalo za nju? Jedno, 15 minuta? Ne, više par dana bi se tu trebalo lomiti, ali ovako na nekoj distanci, znači ovdje treba igrati više bižanje.